смешно на их отца. И мы не одного сына там жили, крупно, то мало мы се растерали, Бога нету. Сбог ове ситуации. И так. С нами са трое, десять там. У Жичи. Смешно е код нейного отца, овај. Имам две внуке тамо и jednog unuka. Jedna unuka mi ovdje do duše ide u školu medicinsku. Sada je završila treći razred, drugi razred. Unuka jedna ide u trgovačku školu u Kraljevo. Pohađa isto kurs za kompjutere. Unuk je sad završio sedmi razred do sedmogodišnje škole. I tako, pomažem ih kako mogu sa mojom penzijom. Idem u posetu ko snaje tamo da ih obiđem decu. Idem na jedno 15 dana, idem da ih obiđem, da vidim kako su, šta su, kako žive. Brinu, do duše s nami je mnogo dobra, brine i za mene, ja za njih isto. Tako. Malo smo odvojeni, jesu sad. Idem, inače tamo ko snaje slavimo sve praznike naše, slavu Svetog Nikolu imamo. Da ne zaboravimo običaje naše, Bože, Ćuska, uvijek se sastavimo tu. Ovaj sin što mi je u Krupnju, on je odavno tamo živi preko 20 godina. I on ponekad dolazi, obilazi me da vidim kako sam im. Malo je teško što sam sam, ali nekako još mogu. Sa zdravlje sam dobro. Dobro sam sa zdravlje, ništa ne osjećam ovako da... A dokle ćemo da radimo, vidjet ćemo. Ako služi zdravlje, radit ćemo i dalje. Mora da se radi, da se živi, Boga me ovaj. Bez rada ništa. Radim puno, Boga me. Za moje godine i još više radim. Svakog dana radim preko... skoro po 18 sati dnevno radim. Posla ima ovdje. Posla te tera da radim. Ja ustajem obično u pola šest, ustanem, Bog. Leti zimi moje, zna se u pola šest da ustanem. Negde u šest već počnem da radim. U šest sati već počnem, ja sam za mašinom tu. Već radim. Preko celog dana, tako skoro nekad do 12 sati uveče, do 1.
Sino sam lego jedan sad. U jedan sam lego. I tako... Ovi moji prijatelji u četvrci me zovu, ajde dođi na kafu, dođi. Do duše, kod mojih u četrnaca idem na kupanje, tako lešnje operu. Vrlo su ljubazni prema meni. Znaju što sam sam ovde. Izlazim u susret. U svem. Za hranu se snalazimo tako po gradu. Dobro. Ne mogu da se još zapadim. Dobro.